Rođena je 22. decembra 1995. godine u Novom Sadu. Kada je imala 3, a njena sestra 5 godina, roditelji su ih ostavili u domu za nezbrinutu decu u Beloj Crkvi. U prvoj hraniteljskoj porodici je živjela 11 godina. Tu je doživjela horor detinjstva. Umjesto zagrljaja, suze i batine. Citiram je: "Ne bole ni batine, ni nemaština, već praznina." Na pitanje šta je porodica, ona nema odgovor. Otac je bio alkoholičar, a majčinu sliku je prvi put vidjela na grobu. Sa nepunih 100 eura napustila je zemlju i otišla u Švajcarsku gdje je radila kao hostesa. Danas stabilna devojka koja je ispunila svoj cilj. Nekada su za nju govorili jel to ova što do juče nije imala šta da jede. A šta kažu danas? Životna priča poput filmskog scenarija. Glavni akter je Milica Kemez i ona je moja večerašnja gošća. Dobroveče. Počeo je pretres. Dobroveče. Hvala ti na pozivu i na ovakvoj najavi. Zaista kad ovako ispričaš u par minuta, zvuči zaista kao film. Ovo je stvarno jedan filmski scenarij. Da. I ko bi rekao da Ko bi rekao da si to ti? Da sam to ja. Nekad stvarno ljudi koji su tako nešto proživjeli, mi imamo rupe u sećanju i nekako zaboraviš. Ne možeš da veruješ da se to tebi desilo, da je to neki odbrambeni mehanizam. Jel znaš šta je porodica danas? Jel znaš šta je porodica? Pa ne znam, ali što više gledam šta se sve naziva porodicom, nekako... I možda i bolje da ne znam. Ne znam, nekako svi pričaju o toj nekoj porodici, da im je to nešto važno u životu, da im je to nešto na prvom mestu, a toliko svađa, toliko nekih ružnih stvari među članovima porodice, da li je to oko nasledstva, da li je to oko toga da se ne viđaju, da se vidi jednom u 100 godina i sve to. Stvarno ima još uvek porodica i ja, ako budem imala svoju, nadam se da ću uspjeti da napravim od toga da to bude zaista porodica u svakom smislu te reči. E sada kažu, kada su deca mala, deca pamte sve. Oni sve znaju i oni upijaju kao sunđer sve ono od svojih roditelja, kako su se ponašali njihovi roditelji, u ovom slučaju tvoj hraniteljska porodica kao staratelji. I onda kažu, deca postanu takva. I se plašiš toga da ti ne postaneš kao što je bila tvoja hraniteljska porodica? Pa ne plašim se iz razloga što kod mene jedna stvar specifična, dosta sam radila na sebi i mnogi psihijatri, psiholozi su mi rekli da jedina dobra stvar i ono što je u stvari mene održalo u životu je to što sam ja sačuvala svoju autentičnost, što ništa nije moglo to toliko da utiče na mene da ja izgubim svoju autentičnost. Tako da nekako videvši sve šta ne treba i šta ne valja, smatram da ću baš suprotno napraviti od toga. Znate, imate i primere braća, blizanci, pa ne znam, desi im se neka tragedija u životu, ovom to služi da postane najbolji u tome što radi, ovom drugom služi kao izgovor da postane alkoholičar, kockar, probi svet i ostalo. Tako da sve u životu stvari izbora. Jesi spremna večeras za jedan ozbiljan pretres i da prečešljamo pa ceo tvoj život? Može, ja sam uvek spremna. Da, ne volim da pričam baš upravo o tome, jer nekako se čekam da izbacim tu knjigu da bi mi ljudi bolje razumeli. Stresno mi bude. Znaš, onda ja posle tih stvari kad tako iznesem u emisiji nešto o svom životu, meni posebno nedelju, dve dana ne bude dobro jer ponovo proživljavam to i onda na sve to još dobijam komentare: joj, ali to ova opet došla da kuka, da patetiše, da... Ali ja to ne gledam kao kukanje i patetisanje. Pa ni ja ne gledam, ali jednostavno ljudi ne praštaju lepotu, ne praštaju uspeh, ne praštaju to što se neko borio za nešto i onda uvek imam u svim tim situacijama to da ljudi opravdavaju svoje lično nezadovoljstvo tako što će da umanjuju tuđe, tako što će da pljuju tuđe i ostalo, i jednostavno nemam živac više da se raspravljam s ljudima. A kada ti neko pomene detinjstvo i kada kaže: Milice, kako si ti detinjstvo imala? Šta tebi prođe kroz glavu? Nisam imala detinjstvo. Ja zaista ne znam kako je biti dete. Ja nekako imam osjećaj da sam ja, od kad znam za sebe, zrela osoba. Valjda to tako, ne znam,
prosto mislim da sam uvijek imala tu neku odgovornost i tu neku borbu za goli život i za sve borbu jednostavno. U svakom smislu te reči borba onako od malena. Od te neke treće godine ne sjećam se puno stvari, ali tih nekih momenata se sjećam. Znaš, kad kažu kad ti život lupi šamare, pa ja sam taj šamar dobila sa 3 godine kada su me vozili iz Novog Sada za Belu crkvu i jednostavno onda sam još osjetila nepravdu, razumeš? Znači, ja ne znam, plakala i dobila sam šamar. Razumeš? Tako da ne znam kako je biti dete. Milice, kada već pričamo o nekim momentima životnim i ti momenti u detinjstvu i kažeš da ne pamtiš mnogo, ali pamtiš neke momente. Mm-hmm. Koji je to moment u tvom životu koji ćeš zaista pamtiti ceo život? I nešto, znači, nešto što je zaista, a da to nije šamar, a da to nije suza. Šta je to što ti pamtiš ceo svoj život? Šta je to iz najranijeg detinjstva? Nešto lepo. I lepo i ružno. Koje su to stvari koje, kad ti kažeš najranije detinjstvo, kad pomeneš detinjstvo, šta je to? Pa nešto što je lepo, ajde da kažem, što ja pamtim, to je što sam uvijek bila okružena tim nekim životinjama. Ja zaista životinje obožavam. Bilo je dosta životinje i meni su one, kao da kažem, bile igračke nekako. Volila sam da ih mazim, da ih hranim, da jednostavno se družim sa njima. Tako, imala sam kozu jednu svoju i nekako volila sam provodim vreme sa tim životinjama. A šta pamtim? Pa ne pamtim baš nešto, ništa preterano lepo. Dosta se sad priča o tom nekom vršnjačkom, ajde da kažemo, nasilju i svemu tome, toga je uvek bilo. Mislim da je pre bilo i okrutnije i da ljudi još više nisu imali i deca zaista umaju da budu okrutna, ali to ne znači da ti treba da budeš okrutan kasnije u životu. Deca nisu imala milosti prema tebi? Pa ne, uglavnom ne. Nazivali ste domkinjom? I domkinjom i nekako, znaš, uvijek su ti smijavali jer nemaš, ne znam, neke original stvari, neke, ne znam, patike nemaš, pa ti onako nacrtaju Nike na onim običnim patikama. Mislim, to je tako neke stvari pamtim, ali ja sam uvijek bila neko ko je vedrog duha, duhovit, uvijek sam se šalila, nekako sam sve to prikrivala kao da meni to u stvari ne smeta, a neke stvari te onako bole, ali se ti trudiš da to niko ne vidi. Imaš sestru koja je 2 godine starija od tebe, Mirela, je li tako? Jeste. Dobro, u kakvim si odnosima sa sestrom? U odličnim smo odnosima, jednostavno nas dve, da nemamo jednu drugu, ja ne znam šta bi bilo. Čime se bavi tvoja sestra? Moja sestra je medicinska sestra. Medicinska sestra. Dupla sestra, da. Dupla? Da. Dobro. A koja je bolja, ova ili ona? Pa mislim da je ona u svom poslu odlična. Jednostavno radila je u dve, da kažem, najpoznatije i najbolje klinike u Beogradu i gdje su je uvijek želeli nazad i zadržavali. Tako da svakako je dobra. Koliko je istina da si imala u skorije vrijeme konflikt sa svojom sestrom? U skorije vrijeme? Pa mi stalno imamo konflikte. A stalno imate konflikte? Pa da. Mislim, ne znam ko sa svojim bratom ili sa sestrom nema konflikte. Naravno, nikad nismo imali fizički konflikt da se, ne znam, ne daj Bože, potučimo ili to, ali raspravke i svađe uvek postoje nekako. A oko čega se svađate vas dve? Uglavnom u razmeni mišljenja, ne znam. Ona misli ovako, ja mislim onako, ja kasnim, ona dođe na vreme ili tako neke stvari sad, neke, ne znam, to su neke svađe. A jeste sve bile u istom domu? U istom domu, da. U istom, jel? Da. I jel bilo tu nekih posebnih zagrljaja između tebe i sestre u tom domu? Jel pamtiš te zagrljaje vas dve? Ne. Ne? Ne, sjećam se. Posle je sestra otišla na fakultet? Da, iz prve ove hraniteljske. Aj sad moram se vratiti na tu prvu hraniteljsku porodicu. Vi ste bili kod gospođe Vesne. Jesi. Je li tako? Da li si posle toga nekada vidjela tu ženu? Ne. Jo, niti želim. Niti želiš? Ne. I neko kad ti pomene njeno ime ispred tebe... Evo, sad mi se sve prevrće u stomaku. Nije ti dobro kad pomisliš? Ne, ne, ne. E dobro, sada da imaš priliku da joj nešto kažeš ili da joj poručiš, šta bi ti
sada s ove tačke gledišta, sada je jedna odrasla Milica Keme, stabilna, ispunjena, što se tiče nekih poslovnih stvari, pa i privatnih, šta bi rekla Vesni? Pa šta bih joj rekla? Mislim da apsolutno nemam šta da kažem. Ja jednostavno ne mogu da razumem takav način niti vaspitanja, niti odgoja dece, niti bilo čega. Mislim da su oni svi zreli ljudi. Znaš, nekako u životu svi čekaju da se nešto loše desi pa da se traži krivac, ko je kriv za nešto, ne znam ni ja šta. A dok se to nešto loše dešava, svi ćute i okreću glavu od toga. Tako da mislim, to što smo mi proživljavale kao male devojčice su traume za ceo život i jednostavno te, ja ne kažem da ono, batine kao batine, ono, batine su iz raja izašle, ono, da dobiješ, ne znam, kako se kaže, po zadnjici malo ovo, ono, i sve nekako kao neka metoda vaspitanja, ali to kako je ona nas tretirala, mislim da nijedno dete ne zasluži na ovom svetu i jednostavno to su te krvoločne batine i... A je li istina, Milice, da vas je tukla samo otikom po glavi? Jeste, istina. A je li istina da vas je davila sa kajšem? Jednostavno, ne bih jednostavno da pričam, nije mi baš lako, ali eto, kogod ne veruje, možda pogleda moju i sestrinu glavu da vidi koliko na našoj glavi postoji ožiljaka. Tako da, to je, ne znam šta je toj ženi u glavi bilo. Šta je bilo njoj? Jednostavno, ja sam bila dete, da to razumem, ja sam mislila to tako treba, to tako ide i svi kao što nisi prijavila, što ovo, što ono, kad tako pričaju, ljudi ne razumeju, ne možeš, najgore je da pitaš neku ženu ili neko dete, naročito dete, što nešto nije prijavilo. Mislim da tu je dostupan i taj strah i sve to, gde ti smeš, a ja se više pitam što nisu prijavile komšije, učiteljice, profesori koji su, mislim, to je mali grad, malo mesto, svi su to znali. A kako su znali ako vas dve niste pričale o tome? Pa kako su znali? Znali su. Znali su, pričali smo mi sa drugaricama u školi, pričali, vide one modrice, vide, sve vide. Imala si modrice po telu? Pa po rukama, po telu, po svuda. A jesi nekad pitala tu ženu, ti si nju čak i majkom zvala, ili tako? Da, mi smo je zvali mama. Da, jesi nekad pitala mama zašto? A što sad ti tučeš nas? Kako da kažem, a to je bilo tipa... ne znam, razbio si vaznu, nisi, izgorelo ti ovo, napravio si fleku na zidu, gađali ste se nečim. Deca kao deca, mislim, nismo mi sad ne znam nija šta radili što druga deca ne rade. Mislim, svakoga ti kažem, tipa ono, namešta neki orman, ja to ne znam da namestim, ona mi to baci, ne znam. Ja ne bih baš puno... Evo, već sad mene prosto uhvati nervoza. Ja jednostavno želim da to zaboravim, da izbrišim i da probam koliko god ja mogu da oprostim. Očigledno, ni ona nije umela drugačije. Možda, eto, možda ne bi ja danas bila to ko ja sam, tako da... Ali, Milice, toliko godina je prošla i dalje nisi se baš izborila sa svim tim stvarima. Pa ne možeš ti da se izboriš sa tim i ne može te razume neko ko nije prošao nešto slično. Naravno, ljudi ima i gorih situacija i gorih odrastanja i ja uvek mogu da kažem da je to neki defekt koji se ne vidi golim okom, koji mogu da razumiju samo ljudi koji su prošli loše u životu. I kako da kažem, postoje mnoge, mnoge još stvari o kojima ja nisam pričala, niti želim da pričam, niti da otvaram tu, da kažem, kutiju iz prošlosti da iznosim neke stvari, jer opet kažem, jednostavno ljudi vide mene fizički, ne mogu da me osete, ne mogu da osete moju bol, moju tugu i onda gledaju mene kroz njihove oči, kroz njihovu prizmu, jednostavno uvek im je lakše da to pljuju i da mi govore onda te neke tako stvari, onda mene to još više boli koliko su oni u stvari nesvesni. A reci mi, kada kažeš da postoje neke stvari koje da ti ne bi otvarala tu kutiju iz prošlosti,
Misliš to na život dok si bila u domu ili u hraniteljskoj porodici? Ili misliš kada si već stala na svoje noge? Pa ja sam promijenila 3 hraniteljske porodice. Mm-hmm. Tako da i kad sam stala na svoje noge, mislim stala. Jesi se to ti sada osvrnula na 3. hraniteljsku porodicu? Ne. Tako ti iz prošlosti? Ne, govorim generalno. A dobro, generalno, šta je to o čemu sad javnost ne zna? Ima dosta stvari. Ima, a šta je to, Milica? Pa jednostavno ne bih o tome. Ne bih pričala i to je to jednostavno. Mislim da niko nije zaslužio da ja toliko budem iskrena. Mislim da sam bila i previše iskrena, a da mi je najviše zamerano, naročito kroz reality. Toliko je ljudi došlo tu da svoju intimu, svoj brak i sve to. Dobro, Milice, ti kada si pričala svoju životnu priču, ne postoji čovjek koji nije plakao i gledao, pomno slušao. Pa ne postoji, a isto tako najviše mi je zamerano, najviše sam ismejavan opet od strane tih ljudi, najviše nekih komentara u smislu da sam patetičarka, da patetišem i ostalo. Dobro, reality je jedna vrsta, jedan forma. Ovo je večeras emisija, ovo je neka druga stvar, ovdje smo IT 1:1 i imamo 60 minuta. Tako da možda je večeras i prilika da eto meni, možda i mojim gledalcima kažeš nešto što možda ne znaju. Ne znam, vidjet ću, možemo da pređemo. Možemo. Za kraj, šta želiš da poručiš ženi koja vas je čuvala 11 godina? Kao produženu s hladnim, šalim se, ne znam, stvarno, ono, ništa ne želim da je poručim. Jel bi je pružila ruku? Ne, znači ja ne bi otišla u taj grad više, ja nisam zvali su me to na 10 godina mature, čini mi se, ja jednostavno ne mogu da odem u taj grad. Na maturu nisi mogla da ideš? I kao mala? Ni kao mala nisam išla. Na more si išla 2 puta godišnje, jednom preko Crvenog krsta i jednom preko škole. Ne znam da li sam preko škole, mislim da sam samo preko Crvenog krsta išla. Da. Ali meni je bilo lepo preko Crvenog krsta. Ne znam da li postoje negdje te slike, meni je tamo zaista bilo lepo. Tako da ne mogu tu nešto da se žalim. A je li te nekad u životu ta žena zagrlila? Je li te nekad poljubila u glavu? Jeste, pa to ti je onaj, kako ti kažem, taj neki štokholmski sindrom. Ona te kaže, ja to sve radim za vaše dobro. A jesi joj oprostila? Jednostavno, kad mi bude neko dao recept kako oprostiti nekom, tražim odgovore, još uvijek tražim savete. Mislim da sam oprostila i onda kad me tako nešto u životu zadesi, nešto loše, ja onda jednostavno ih mrzim sve. Ali postoje traume iz te prošlosti koje ti i dan danas vučiš? Kako ne postoje? I koje su to traume? Pa to se najviše odražava na moju psihu i na taj strah od ostavljanja i na to da strah od stvaranja porodice. Jednostavno, bojim se da će moji deci nešto nekad faliti i da će, ne znam, da neću umjeti ja da im budem majka, zato što, znaš, bojim se tih stvari, ali hvala Bogu dosta se edukujem i dosta čitam. Je li to negde možda razlog što se još nisi ostvarila kao majka? Pa ne verujem da je to razlog, ali definitivno je da drugačije gledam na to od ostalih. Ali ja mislim da ti imaš baš empatiju u sebi. Pa naravno da ima možda i previše. I da baš moje mišljenje ćeš ti u budućnosti biti jako dobar roditelj. Pa hoću sigurno, znači ja to vidim, ali kažem ti, bojim se onog momenta da ne budem imala nešto, zato i sad toliko radim i štedim i trudim se da stvorim i zato sam ja toliko bila zapela i za tu kuću iz razloga da ne bi slučajno ostala više na ulici, jer kad nemaš svoj dom, to je bukvalno, ne mislim kuću kao kuću, nego dom. Dom. To je nešto najteže. Dobro. Milice, tvoju majku si prvi put vidjela, to jest fotografiju na njenom grobu. Jel mogu da te pitam, jel možeš da mi kažeš kaj je trenutak kada si to prvi put vidjela, ko te odveo da to vidiš? To je jedan onako od groznijih, da kažem, perioda mog života, jer kada smo došli u Novi Sad, ja sam bila ubeđena, wow, idemo u Novi Sad, možda ćemo negde sresti mamu ili tatu ili nekog od porodice, ko zna kako, da li nam je mama lepa, da li je ovakva, da li je onakva.
čime li se bavi. To su onako neka pitanja koje ti od ranog djetinjstva misliš, razmišljaš o tome. I mi smo čak i Krišom, sestri, ja čini mi se, kucali ime, prezime, pa tražili po Instagramu, po Facebooku, tad je tek Facebook, kada kažemo, bio popularan. Pa smo onda našli neke naše, tačnije tetku, to je bilo prije, sad će 11-12 godina, ja sam bila, čini mi se, prva srednje, tako nešto ili druga, nemoj da me niko vezuje za godine, ne znam što sam juče jela, ni koji je datum bio. I jednostavno tad su nas, pošto naravno smo tada još bili u sistemu Centra za socijalni rad, rekli su nam kako ne smemo da stupimo u kontakt ni sa kim od članova porodice dok se to ne desi prvo u Centru za socijalni rad. I tad smo u Centru za socijalni rad se videli sa njima i oni su rekli da imaju nešto da nam saopšte i o tome sam već pričala i rekli su pronašli smo vam porodicu. Tad smo sad se ja pitali kao je li mamo i tato, oni kao ne, mama vam nije živa. Tada sam očekivao da ću poznati mamu i tatu, međutim u Centru za socijalni rad su me sačekali baba i deda sa mamine strane i tu sam se upoznala sa njima, kako da ti kažem, osjećaj kao osjećaj čudan. Nekako ljudi očekuju od tebe da ti sad imaš neki osjećaj kod ti. Naravno, krv nije voda i tu se nešto osjeća, ali kako ti kažem, kako kad bi sad u ovom studiju meni rekli ovo ti je deda, ovo ti je stric, ovo ti je tetka, ne možeš ti da imaš taj osjećaj. Jednostavno ne možeš i nekako onda ti poslije bude možda u neku ruku još gore jer se pitaš kao ok, to su sve zreli ljudi, kako je moguće da niko te nije pozvao, pitao za tebe, zabrinuo se za tebe, onda gledaš život ide dalje dan za danom. Životni tok se nastavlja, ljudi idu svojim obavezama, nemaju vremena ni za sebe. A što ste rekli babi i deda? Pa ništa, upoznali smo se, to je bilo onako dosta, oni su malo plakali, ovo ono. I kasnije deda umro, nešto iznenada, tipa nekih par mjeseci kasnije. I onda se tu desila ta situacija da su sahranjivali dedu pored mame i da sam ja tad tek takvu bol doživjela da tad sam osjetila da je stvarno to nešto što me je rodilo to. Razumeš, tu. Milice, tvoja majka je mlada preminula. Da. Koliko je imala godina? Ne znam, nisam jednostavno željela ništa da znam. Lakše mi je tako. Znam samo da je umrla 1. decembra i onda taj datum mi je dovoljno tragičan. Eto, ovo ostalo bolje da ne znam. Jer sve na to mene nekako utiče. A tebe i tvoju sestru su roditelji ostavili u domu, je li tako? Nisu nas ostavili, nas je tata čuvao, valjda par puta nas odveo pijan u vrtić, ne znam, to je jedna priča koju ja znam. I onda je Centar za socijalni rad zbog toga što nije imao uslove, nas uzeo od njega. Tada je majka već preminula. Ne znam. Mislim da ne znam. Ne, mislim da je posle mene imala još dvoje dece, te dve moje polusestre. Tako da, ne znam. Otac nikad nije pokušavao da vas vrati? Mislim da jeste, ali da su mu rekli da imamo sve i da ne želimo da ga vidimo. Iako mi to nismo znali. Otac se odao alkoholu u jednom trenutku, je li tako? Pa da. Ni on nije živ? Nije. I kada si ti njega posljednji put vidjela onako, popričala s njim? Pa, moj uslov, on je meni tad još iz zatvora pisao pisma kako se na njegova mezimica i i rekao sam jedini uslov da se viđemo da ne pije alkohol i zaista nije pio. Onako bio je sređen. Zaista lep čovjek. Mislim da sam na njega dosta povukla, visok, lep, samo što eto mogla sam bar malo visinu na njega povučem. I on je mene čekao, sam ponosan, sređen.
I vidjeli smo se dok nije počeo da pije. Kasnije kada je ponovo počeo da pije, ja sam iz nekog revolta, nisam žao da se vidim sa njim i sad mi je žao. Sad imam ove mogućnosti i verovatno bih ga uzela za ruku i odvela u neku kliniku na lečenje. Ja sam mislim da je on umro od tuge, ne znam. Bio je jako tužan čovjek. Od tuge za vama? Da. Ili od tuge za svojom suprugom? Ne znam. Ili sve skupa? Mislim sve skupa. Mislim da je mene jako voleo i sigurna sam da je negde sad ponosan na mene. Mislim da je bio jako dobar čovjek i da je teško podnosio svu tu neku, da kažem, životnu nepravdu, jer kad pogledaš, mi smo njemu oduzeti. On je ipak nas na neki način čuvao, ali nije imao uslove. A koja je to rečenica koju ti pamtiš od njega, da ti je onako urezana u glavi? Ne znam. Ne znam, sad mi se malo i... Ne mogu više o tome da pričam. Zaista. A sada da možeš da ga vidiš, šta bi mu rekla? Volala bi, on je isto voleo životinje, voleo je pse, voljela bi da je sad živ i da nekako ima neku svoju malu farmu i da tu ima životinje i da me čeka kući kad dođem, eto. Da brine u dvorištu i tako. To bi volao. A ko te danas čeka kući? Psi. Dobro. Psi. Milica, napunila si 18 godina, 100 eura u džepu, odeš za Švajcarsku da se snađeš i kažeš sebi, ok, ja moram da se snađem, ja moram dalje, ja želim da stvaram. Hoću da budem svoj čovjek. Mm-hmm. Tako je i bilo. Jeste. Jel' tako? Jeste, bilo je tako. Dosta ljudi mi je tu kao nešto moralisalo i zameralo. Uvek morališu. Kad si ti u pitanju, uvek morališu. Uvek morališu. I to ćemo da proučimo. Kao da sam majka Tereza, pa moram da sve u životu budem besprekorna, čista i nekako traži mi se svaka mrlja. Jednostavno, zbog svog psihičkog stanja i mislim da to sve što sam upoznala i što sam saznala o svojoj porodici mi je u stvari donelo gore. Ja sam bila jedno veselo, bez obzira dete i što sam više saznavala o svojoj porodici, to mi je više bilo tužno i teže mi je padalo to. I onda su tu usledili neki, i da kažemo, i psihički problemi, da je meni psihijatar rekao, jer sam ja tad već uveliko studirala, ljudi se hvale dosta nekim diplomama i studijama i da su završili nekakve fakultete, a nisu, možda su završili koliko i ja, samo što ja to nisam govorila na velika vrata o tome, nisam pričala. Jednostavno, ja sam studirala financije i računovodstvo na državnoj visokoj poslovnoj školi u Novom Sadu. Sa trogodišnjom frizerskom školom sam upala na budžet i mislim da mi je išlo odlično, ali jednostavno nisam mogla i da studiram i da radim i da plaćam stan i sve to. Tu je bilo jako teško. Jesu ti pomagale ujne, strine, jel ti pomagala familija? Niko mi nije pomagala. Jel te neko pozvao da kaže, Milice, dete, ovdje tvoja tetka, ovdje tvoja strina, ovdje tvoja... Nije mi niko pomagao, oni nisu imali uslova, kako su mi rekli, ni tad, ni pre 10 godina. Jednostavno, sama sam bila, radila sam, sećam se da sam primala platu iz dva dela, jednom 10.000 ili 15, drugi put isto. I bilo je teško, zaista. Nekad je bilo da nisam imala bukvalno ni za hleb, ni to što sam ja dobila platu, to je pokrivala sam svoje, te neke troške, ali sam se ja borila, znaš. Ti si se borila i izborila. E, ja sam u najavi rekao ovako, nekada su za nju govorili, je li to ova što do juče nije imala šta da jede? Da. A šta danas kažu? Pa to uvek provlače, znaš. Ljudi vole da te žale kada si na dnu. Nekako tada im nisi pretnja, tada se lažni, ja moram da kažem lažni, moralisti, lažni saosećaj, sve jednostavno nekako lažno, da ljudi neku empatiju imaju prema tebi kada si ti tu negde dole,
Ali i to ti je ono lažno što god da ti treba u životu, pozovi, tu sam. To sam toliko puta čula, to je sve nekako, kako da ti kažem, lažno. A šta, su, šta ti danas kažu, Milice, kad te vide? Šta mi kažu? Ništa mi ne kažu. Ništa ti ne kažu. Ništa mi ne kažu. Mislim da ljudi, što si jača osoba i što si nekako jači, što se više uvijek gledaju ti podmetnu nogu. Mm-hmm. I ne vole ljudi osobe kao što sam ja, jer nekako se plaše tvog kapaciteta i tvog potencijala. U smislu, kada si preživjela to sve i kada si dovde došla, gdje ti možeš tek da dođeš, ajde da ti mi podmetnemo nogu, da ti ne stigneš daleko. Tako da, kada si na putu ka uspehu, i onda ćeš više da imaš ljudi koji će ti pružiti nogu, tačnije podmetnuti nogu, nego pružiti ruku. Ok, ne boli ni batine, ne boli ni nemaština, ali boli praznina. Da li danas osjećaš tu prazninu ili si to negde potisnula ili je nema? Ja bih voljela da ti sad se osjećaš kako se ja osjećam. Ja mislim da meni sada kad pričamo samo ove ruke trnu, bridi mi celo telo i jednostavno ta praznina će uvijek da postoji. Mm. To jednostavno... Uzmi vode, mi. Znaš, kad kažu kao sve prođe, zaboraviš. Ne prođe, jednostavno ne prođe, ne može tebi to niko da vrati. To je to. Da. Potpuno, mislim, razumijem o čemu pričaš, ja apsolutno shvatam. Milice, ti ulaziš u reality show program i tamo budeš jedan od učesnika i sve to. Ja ne mogu da ne pomenem i Filipa Đukića. Ljubav sa Filipom. Pa, šta da kažem? Je li to bila ljubav, Milice? Pa jeste, s moje strane jeste. Ja, a sa njegove? Ne, ne. Jednostavno ne znam šta je bilo, jednostavno neka avantura. Ljudi ne kapiraju da ja zaista, mislim, uglavnom kad uđu u reality, kažu ja ništa nisam gledala, ja ne znam gdje idem, ovo ono. Sam zaista bila jedna, da kad pogledam sad i svoje snimke, kad sam ulazila unutra, jedna devojčica i nesnađena, kako da kažem, zaista sam bila nesnađena i išla sam kumuva bez glave unutra. Sad si snađena. Da. Sad si snađena. Poslije toga desi se ljubav sa Borom, da. Santanom. Mm-hmm. I ta ljubav je i dan danas. Yes. Jel' tako? Milice, jel' se volite? E čekaj, ako onda nisi znala da li je ljubav sa druge strane, jel' ovdje ljubav obostrana? Jeste, ovdje jeste. Jesi iskrena? Jesam. Dobro. Pa ne bi toliko, ja mislim, ni trajala. Dobro, koliko ste vi u vezi? Pa ne znam koliko smo u vezi, toliko smo puta, da kažem, i raskidali, imali te pauze i koliko ne znam, iskreno, toliko smo puta raskidali. Čekaj, da ne znam. Čekaj, više bilo kada niste u vezi ili kada jeste? Mi smo stalo u nekoj vezi. Vi ste u nekoj, da, to je ta neka veza. Da, da kažemo, 4 godine smo u nekoj vezi. Uh-huh. Da, dobro. Šuška se da ćete da pravite svadbu, uh-huh. Šuška se da će to da bude gala, da će to da bude 5 dana, 7 dana, 10 dana. Ma, 20, najbolje sad, šta sam ja. Dobro, reci mi, da li si nekad u životu doživjela da te neki dečko maltretira? Ne. Ne, zaista ne. Uh-huh. Nikad? Ne. Uh-huh. Dobro. Reci mi, Milice, šta je to najvrednije što si dobila od Bore? Najvrednije što sam dobila od Bore? Kako misliš, materijalno ili? Pa materijalno. A materijalno? Ovako si dobila najvrednije ljubav i pažnju, imaš pred sebe osobu koju voliš. Ali šta je to? Šta ja znam? Pa nisam sad dobila nešto sad kao... Wow, nešto preskupo. Čekaj, pa ne mogu da se setim. Nisam... Dijamanti, briljanti, Rolex. Ne, nisam. Nisam, ja ne znam što ljudi toliko su... Te kad setim te neke priče o meni, te da sam sponzoruša, te da sam radila neke stvari za novac, te ovo, te ono. Milice, slušaj, te kad se... Ja zaista nisam to. Ti kad se... To smo rekli da ćemo isto da prođemo. O što se tiče moralisanja kad se ti u pitanju. Da, ljudi uvek nešto komentariš. Jeste, ali nisam... I ljudi uvek misle. Pa čekaj, od Bore sam dobila, evo mogu da kažem, jednu trenerku koja mi se dopala. Eto, koliko je to para? Mislim da je ta trenerka bila oko 300 eura. Eto. Za rođendan sam dobila tu trenerku. Lepo, boga mi. I naočare jedne. Eto, i koliko su one? Ne znam,
koliko ih je platio, ali dobila sam naočare. I to sve sad u skorije vrijeme on meni počeo da... U skorije vrijeme, pa što se približava te svadbi, on valjda da te... Jeste, počeo to nekako u skorije vrijeme. Nije on imao, kako da kažem, taj neki osjećaj da naš ženi treba da se pokloni nešto, i ljudi su ovdje u Srbiji napravili kao... ako žena hoće neki poklon ili neki znak pažnje da ona sponzoruša ili ne znam, u stvari oni nemaju para. Razumiješ? Milice, zašto ljudi misle da si ti lakog morala, da si ti sponzoruša, da je tebi bitno to? A izgledam, verovatno izgledam. Možda izgledam tako. Imam tu, uglavnom su mi govorili da imam tu neko da kažem, ajde, facu. Jesi davala povod ljudima ti za to? Nisam, ali uvijek su me pratile te priče. Uvek. Kunem ti se, ne znam. Ja sam bila kunem ti se nevina, ljudi su pričali o meni sve i svašta. Uvijek su me pratio te neki loš glas. Bio me loš glas, ali jednostavno pucali su bez oružja na mene. Jednostavno, evo ti, ni dan danas o meni zaista ne može da se nađe ništa loše. Ništa loše, nikad nisam uradila. Novi Sad je mali grad. Ljudi me tamo znaju, ja sam imala par veza svega. Znači, meni ono kažu neke moje drugarice koje me znaju, kaže, meni je bukvalno tebe žao, ono kao što te nazivaju tako i tako, niti si dobila nešto u životu, niti imam sad neki stan iza sebe, niti neki besan auto. Ali bilo, na primjer, muškaraca koji su ti nudili? Jeste, a mene to odbija u start. Jao, šta nisu. Jao, šta nisu, iskreno. Šta? Kaži mi. Ja sam bukvalno i dan danas i uvek mogu da dobijem sve i da ne radim ništa. A šta su ti nudili muškarci? Uglavnom su mi nudili, imat ćeš sve pored mene, ne treba ti ništa. To su zaista, idi biraj koji ćeš auto, biraj koji ćeš stan, biraj gdje ćeš da živiš. Imaš vozni park, imaš 10 automobila, to su zaista imućni muškarci koji su. Imućni, ali neko od njih poznat? Ima i poznatih, i jako, jako poznatih ljudi. Ko su ti ljudi? Pa ne bih otkrivala, zaista. Ono. Što? Pa ne bih otkrivala, mislim su mene ono kao, znaš, podcenili iz tog razloga što ja nisam pristala na tako nešto. Aha, dobro. I ti ništa to nisi izabrala? Nisam, pa ništa. Da, de mi je. A šta si izabrala? Pa što moram onda da radim? Ako to ništa nisi, šta si izabrala? Ja smatram ovako, da ništa od toga u životu nećemo poneti u grob. Dobro. Da ovaj život jednostavno je tako nepredvidiv ili kratak ili dugačak, da neko je bogat, ali umre sa 30, neko je siromašan, a živi do 100, neko ima kućerinu, ali nije srećan, nema dom. Ja nekako samo radim stvari koje meni ispunjavaju i dokle me ispunjavaju. Ja ne kažem... U tim pauzama kada sam raskinula s Borom, mi smo bili zajedno jedno 7 mjeseci, ja sam mislila da ću biti konstantno s Borom, ali eto, meni se desila i ljubav. Ja idem srcem, isključivo srcem i samo srce. Mene ako možeš da nasmeješ, ako možeš da me natjeraš da te zavolim, ti me kupuješ, ti si moj prijatelj, ti si moj partner. Ostalo, ja sam jarac, da ne kažem da ja ne volim materijalno, da ja ne volim materijalne stvari, da ja ne volim luksuz i da nešto sebi stvorim u životu. Ja sam jarac, ja sam jako veliki hedonista. Ali ja volim da stvaram polako, lagano, ako usput tu može nešto neko da mi pripomogne. Je li te to život naučio? Naučila sam samu sebe. Život me nije naučio, morala sam ja samu sebe da naučim. Tako da mene to ne može da kupi. Dobro. Kemez, reci ti meni ovako. Jesu te muvali sportisti, jesu te muvali pevači? I fudbaleri, i pevači, i političari, glumci, ne znam. Da li jesu ili nisu? Glumci nešto nisu. Ne znam. Biznismeni. I dosta poznatih fudbalera s kojim su sad poznate pevačice su mi muvali. Dobro. E, dobro, to mi je sad jako zanimljiva tema. I to aktualni, ali neću ti reći. Meni je sad to jako zanimljiva tema. Znam. E, a i mojim gledalcima također. Kažeš da su te muvali političari. Ko? Pa neću ti reći ništa. Nećeš? Ne. Sigurno neću odati ni imena nikom. Znači, ali pitaš me, kažem ti kako jeste. Dobro, okej, pa ne kažeš mi, ja te pitam ko. Zato što se svi ono, znaš, negde kao čude, kao... Ali eto, vidiš, na primjer, šta je zanimljivo. Ajde. 4 godine sam, eto, kažeš, u medijima, nijednog mog bivšeg dečka nisu iskopali nikad. Aha, a šta ako se večeras pojavi baš jedan
kao iznenađenje večeras u studiju? Nemoguće. Misli, sigurno? Sigurno sam, zato što su sve bili normalni, stavi sa muškarci. Pa dobro, normalni. Ne kažem ja da su nenormalni. Normalni koji ne žele medijsku pažnju. Dobro, čekaj, Kemez, rekla si mi ovako, znači da su te muvali futbaleri, poznati futbaleri, koji su danas sa jako uspješnim pevačicama. I sa javnim ličnostima. Sad ja, na primjer, da krenem da nabrajam, koji su to pevačice i koji su to futbaleri? Pa džabe, neću, zaista neću reći. Oni znaju. Pa i ti znaš. Oni znaju i ja znam. Aha, da. Dobro. Pa dobro, mislim, to nije bitno, ovo kažeš kad me pitaš. Pa dobro, to je zanimljivo, znaš. Ali to je bilo i ranije, dok još, ja još nisam bila i ni poznata, ni Aha, aha. A bila i kad si bila poznata? Bilo i kad sam bila, da. I danas kad ih sretneš? Prepoznatljiva, ne mislim da sam poznata. I danas kad ih sretneš? Pa ne srećim ih, slabo ti izlazi. Nijednog nisi srela nikad? Nisam. Stvarno? Ma nisam. Ma nisam, znaš kao. Stvarno, ni u izlazku. A što pitaš? A što pitaš? A što to? Nisam. Ma ne, prosto sad sam ozbiljna žena. Ozbiljna žena, da. Da. A jel te danas muvaju? Jel ti pišu tamo poruke? Ne, nikom mi više ne piše, svi su odustali od mene. Jel? Nikom ne odgovaram. Mm-hmm. Pa ti to prija? Prija mi. Prija ti? Da. Pauza mi prija. Šta zameraš Bori Santani? Jo, svaki dan mu nešto zameram. Šta je to što mu kao čoveku zameraš? Pa ništa. Oprostila sam mu sve. Svaki dan mu nešto zameram, pa ništa. A kao čoveku? Mislim, zameram mu što ostavi pantalone, čarape. Mhm. Što... Kao čoveku ništa. Ne, nemam više šta da mu zameram. Jednostavno, on je odustao da se od borbe sa mnom. Ja sam jako tvrdoglava i ono što sam ja rekla da će biti tako, tako mora da bude na kraju. Ja ću okrenuti situaciju ne kako god da bude. Ne postoji kompromis u taj raz. A postoji, naravno, da postoji. Ali kod njega nije postojao, zato sad malo kod mene ne postoji, ali sad smo tu, tražimo neki balans. Čime to svojio? Pa, mi smo bili prvo prijatelji. Uh-huh. Ja volim onako da se družim dosta sa muškarcima i mi smo bili prijatelji i on mene zasmejavao. Sjećam se na početku naše veze, on mene toliko zasmejavao, toliko mi je bio smešan i duhovit. Eto, ti imam svoj. Ja sam umirala od smeha pored njega, a mene je jako teško nasmejati, uh-huh. znaš. Uh-huh. I time me jednostavno svoj. I dobar je, on je dobar. Dobro. Dobar je čovjek i otac mu je dobar. Jeste. E, a reci ti sad ti meni, koliko je istina da tvoja sestra Mirela mora da dobije sve na gotovo od tebe? Jao, ko je to izjavio, majke? Nije istina. Nije istina? Nije. Aha. Možda to tako nekad izgleda, ali nije to vam pošto. Dobro, a jel bude ono kako sestra kaže, tako mora da bude? Pa dobro, ona je starija nekako i onda uglavnom bude to tako starija sestra uvek, kako da kažem, ne da drži slovo neko. Jednostavno, to je tako. Mm-hmm. Nije sad to uvek, nekad ja, pa to kad si mi pitao oko čega se svađate, tipa ona kaže dođi u taj kafić, daleko mi je da dođem tu gde si ti, ja kažem a što ti ne dođeš ovom, i to su ti te, mislim, to nije to, to sad kao da kažem nešto, ona mora nešto da kaže, ja sam poslušni Kerić, tamo posla. Ja tako puštam, pa onda ja malo poludim i onda tako, ali uglavnom nije ono, okej se slađe. Koja ti je neostvarena želja? Što je, ali imaš zlatnu ribicu? Možda. Pa imam dosta neostvarenih želja. Neostvarena želja mi je da sva deca budu zbrinuta. Nekako, te neke stvari su mi neostvarene želje. Da nema batina više, da deca više ne plaču. Znaš, to su neke moje želje. Ja kad bi mogla da imam neki uticaj, ja bi uticala na decu, jer odatle sve počinje, odatle je sve, jednostavno, deca su sve i treba im zaista posvetiti pažnju i ljubav. A što se tiče lično mojih želja, jednostavno, uvek imam nove želje, uvek imam nešto na čemu želim da radim. Ja uvek volim da kažem za sebe da imam domski fakultet, ulični fakultet, kafanski fakultet i reality fakultet. Vola i šta bi sad, iz svega toga biraš? Vola bi sad da imam završen ovaj fakultet koji nisam završila. Znači da se edukujem, da
da imam onako vremena, da ne moram stalno da mislim o toj kiri, o tim računima, o tom, toj egzistenciji, nego da imam vremena da radim na svom znanju, na tome da možda završim to nešto što sam htjela, da završim ne ono što sam morala. Jednostavno da radim na svom znanju kao osoba. Kao, stvarno je sramota ne znati i ne pričati bar dva jezika ili ne biti stručan u nekom, edukovati se stalno. Mislim da je čovjek dok je živ da bi održavao tu neku vitalnost i mladost i vijuge te naše, da mora da uči, da se edukuje. To mi je neka, ajde da kažem, želja da se tu negdje ostvarim u tom smislu, da završim taj fakultet i da se oprobam, eto, možda u glumi nekoj. U glumi? Da. Mm-hmm. Mislim da bi mi to leglo. Dobro. 3 godine si doživljavala da te neko proganja, neki sajber nasilnik. A imaš toga kako hoćeš. Jel? Pa mislim da on i dalje postoji. Aha. A to je bio moj fan. Aha. Mm. Je li to završena priča? Ne znam, iskreno, sad kako sam ti se povukla malo iz medija, niti pratim, niti me više to dotiče. Stvarno mi je teško bilo da se nosim sa tim nekim nasiljem, sajber nasiljem i sa tim komentarima, ali sad me stvarno ne dotiče. To nije bilo normalno. On je pravio po više profila, iznosio takve neke laži o meni, stvarao klanove. To je ta jedna te ista osoba, stvarno mene ne interesuje. A znaš ko je? Ne znam. Dobro. Bio je prijavljen valjda od strane mojeg advokata, tako da ne znam šta se dešava sa svim. Dobro, reci mi šta imaš od plastičnih operacija na sebi? Šta si ništa, radila? Ništa, ja stvarno, ja sam prirodna, ovako sam pala. s neba ovako prirodna. Plastičnih operacija, da. Pa ništa. Od tih hiruških zahvata, više hiruških... ne znam kako to zovu danas. Pa dobro, da. Ono što sam ja radila, to su grudi, mislim da niti sam malo preterala, niti sam malo, nisam preterala, jednostavno stvarno sam imala male grudi, malo sam ih povećala. I koliko si uradila, šta je to, koji to broj? 375. Da. Dobro. Prirodno, jednostavno, ispod mišiće, to još ispod dodatno mišića, mišić još to dodatno pritisne, tako da izgledaju zaista malo. Nekad onako kad me uhvati neko ludilo, kao šta sam radila, ovo niti se vidi da imam, niko ne primećuje da imam, ja ne vidim da imam, vidiš, to se uopšte sada kažeš nešto ne vidi, ali onda kao vidim te, ne znam, svjetski poznate manekinke i modele i oni sve imaju tako male grudi. Ne, hoćeš da budeš to, nećeš da budeš ovo. I onda uvijek sebi tako govorim. Jagodice? Jagodice nisam radila. Radila sam nos, tačnije profil nosa sam operisala jer sam lomila kao mala. Imala sam devijaciju, ali ne smatram sad da sam ga nešto transformisala u vau. Usne? Usne sam radila, pa vadila, pa radila, pa vadila i sada sam skoro, to je posljednja intervencija koju imala, zatezala kapke. Zatezala kapke, da. Što? Pa jednostavno mi je smetalo, imala sam očni pritisak od njih, nekako sam imala težinu na očima, nije sad to ništa specijalno promenilo moj izgled, jeste mi, lakše mi je da gledam jednostavno, smetalo mi. I sve što mi smeta ja ću da uradim. Sa kim od javnih ličnosti ne pričaš? Ja ti slabo se i družim. A sa kim ne razgovaraš? Sa kim nemaš odnos nikakav? Kako javno? Danas se svako naziva stvarno javna ličnost. Ne znam na kog misliš. Pa ne mislim ja nijakoga. Slabo mene gotive. Pravo da ti kažem, ni sa kim ne pričam. Imam par tu nekih tako osoba koje gotivim sa javne scene, gotivim, na primjer, uvijek volim da popričam sa Sandrom Afrikom, nju gotivim Katarinu Živković, mislim kad govorimo o javnim ličnostima. Ne znam da ne zaboravim nekog, imam tu par nekih osoba, sa zadrugarima sam prosto napravila distancu, jer oni nikad ne izađu iz zadruge u glavi, uvijek su tu neka muljanja, podmetanja noge, nikad ne znaš ko će da uđe, da li će da uđe. Dobro, kada budeš pravila svadbu, ko će ti peva na svadbi? Ko bi, u stvari... Što bi ja volela? Da. Ja bi volela Teo Teirović. Ja nju gotivim. Volela bih... Čekaj da vidim. Jo, rekla sam par da će da mi pevaju Emir Đurović. Ili Đurović ili Đurović? Znam ko je. Da. Njega bih volela. Dobro. Za moju dušu. Na, ko,
Pa dobro, je bila dođe Dino Merlin, ali Dino Merlin neće doći. Dobro, reci mi kad je svadba? Kad je svadba? Ove godine zaista ne želim da pravim svadbu. Dobro. Nekako moja odluka, nije mi godina za to, grozna mi je godina. Sljedeća? Privatno i ovako generalno u svijetu što se dešava, sljedeća da. Sljedeća da. Maj, mjesec. Sljedeća godina u maju mjesec. Da. Skupljamo sad... Parice, jel? Pa sve. Sve. Dobro, znači ti si meni večeras rekla da u maju sljedeće godine mi dođemo na svadbu. Naravno, da. Jel tako? Tako je. Dobro. Kemez, da li je ostalo nešto što te nisam pitao, a možda sam trebao ili si ti želela da te pitao? Pa pitao si me ono što nisam htjela da me pitaš, a ono što sam htjela više ne znam šta sam htjela. Znaš, tako da, nadam se da ću nekad doći malo da pričam ovako u emisiji o tome da mi ljudi upoznaju mene. Pa, Milice, kako da ti kažem, to je negdje opet deo tvog života i negdje deo tebe koji, kao što si sama rekla... Ajde da pričamo malo... Ne znam kako će to da se zaboravi, potisne i ostalo. E, to je to. I to je negdje obeležilo tebe i ja ne smatram da te ljudi... da ti previše sebe žrtvu ili ti bilo šta. Apsolutno ne. Nego je to deo života, prosto jedna životna priča koja zaista jeste takva. Dobro, možemo sljedeći put da pričamo, da komentarišemo malo o stylinge, frizure, poznatih, malo o salonu, malo o globalnom svetu, o zadrugarima, o mom mišljenju, o čitavoj ovoj situaciji što se sad dešava. Imam ja da iznesem dosta toga, samo me treba slušati. Ja verujem da ti imaš dosta toga da izneseš. Da. Verujem da imaš dosta toga da izneseš, ali negde konkretno je ovo zaista... To što si ti večeras ispričala, što si ti doživjela, preživjela, sve to može da bude i poruka za sve neke ljude i decu koja su proživjela slično ili isto. To je bio moj cilj, da bude poruka. A to i treba da ti bude cilj. I to i jeste moja poruka i ja znam i sama koliko dobijam poruka i koliko delim savete i uvek ću pomoći svakom. Ali kako god je moja životna priča tužna, mnogo tužnije je ovo što gledamo u realitiju gdje ljudi imaju svoje porodice i domove i nezahvalni su i brukaju i kaljaju ugled svojih roditelja i ne misle na svoje roditelje. Ili majke neke na svoju decu. Tako da, to je tužnije, veruj me. Znači, koliko onda oni tek nemaju ljubavi u sebi, a imaju pored sebe sve to. Ja volim da kažem uvek da sam bila na pojedinim mestima pojedinih zadrugara i da pričam, bila sam deo toga, da bi ja verovatno bila neki doktor nauka. A oni su postali to što jesu. Pored svega što imaju u životu. Tako da neću više da pričam o svom životu. Jeste, to je sve tužno. Ali ja nisam tužna, ja sam borac i borim se i borit ću se. I kad pogledate priče mnogih, mnogih poznatih ljudi i uspešnih ljudi pre svega, oni su imali jako, jako teško detinjstvo iza sebe. Jeste, ali Milice, ti si danas i vlasnica svog salona i danas si žena koja stoji... Ja sam radnik, radnik. Koji, radnik. Radnik, u svom salonu sam radnik, nisam vlasnica, nisam gazdarica, jednostavno sam radnik, radim, idem, šišam po kućama, friziram po kućama, ništa mi nije sramota, vredna sam, volim te terene da radim, da idem da radim se, da ulepšavam ljude za svadbe, da podelim s njima, tačnije da oni podele sa mnom taj njihov bitan događaj, da ih ulepšam, da budu srećni, da vidim osmeh na licu tih žena kojima ja napravim frizure. Tako da radim, dizajniram, haljine šijem, radim, sve radim. Tako da sam ja jedan radnik pre svega. I mislim da ljudi trebaju više da rade. Pa rad je negde, jesi slažeš sa tim da je rad negde stvorio čovjek? Jeste, i nadam se da ću imati prilike da ponovo budem u ulozi voditelja, jer sam se pronašla zaista u tom. Ja ti želim da se ostvariš opet i u tome. Hvala. Milice, hvala ti što si večeras podelila svoju životnu priču sa mojim gledalcima i sa mnom i hvala ti što si mi odgovorila pa negdje na sva pitanja i što si bila iskrena. I ja bi se tebi zahvalila, prosto mi je toliko sad loše, moram da idem nešto da jedem.
Hvala ti. Ja sam nekako od tebe da se smeješ, bre, stvarno ne mogu ovako. Ja sam mislila ćemo se mi šaliti. Pa hoćemo. Da pričamo o nekim stvarima, da se šalimo. Pa Milice, ja ako pitam o seksu, ti nećeš da pričaš. Ako pitam ko su fudbaleri koji te nisi muvaju... Nisi me pitao ništa o seksu. Nisam. Nisi. Jer ja ništa nisam pitao o seksu. Ne. Jel moguće? Ništa mi nisi produžavamo pitao. Emisiju. Reci mi, Milice, kakav ti seks voliš? Čekaj, bre. Čekam. Pa... A? Šta je? Kakav ja volim. Da. Pa volim. Neće majda završi u stvari. Čekaj, jesi perverzna u seksu, u krevetu? Da. Jesi? Da. Uh-huh. Jel može to bora da izdrži? Mislim... A šta ćeš, on može sve da izdrži. Stvarno? Može, on spava. Šta spava? On zaspi brzo. Je to je jedino na čemu mu zavidim. On čim dođe kući, on kako legne, on tako zaspi. I onda ja se iznervim da ga budim. Šta da radiš? Šta mu kažeš? Ustani, ajde. Hrče čovek je, poludim, ali dobro. Mislim, ajde sad šalu na stranu. On je dobrica. Pa jest, pa dobro, znamo to sve. Dobro. Sve znamo, da. I on se probudi. Da, mm-hmm. I onda ga probudim i tako. I šta on? Pa tako. I šta posle? Igramo. Neću, ajde, stvari, ne mogu se, ovo mi gore pada, šalim se. Ne, što je, vruće? Ne, pa skini sako, slo. Ne mogu, stvarno. Čekaj, je li perverzan on? Nije. Prema meni nije. Pa kako? Čekaj. Sad, prema meni nije. Ti si perverzna i dominantna, a on nije. Znaš što sam shvatila? Postoje muškarci koji svoje žene gledaju kao, kako da ti kažem, kao majke. Aj, nećeš mi sad pobeć, nećeš mi sad da mi iskreneš teme. Čekaj, pa hoću to da ti kažem, on nije, on mene poštuje, on ne može, ja mu samo kažem, ajmo nešto da radimo, ovo, ono. A šta mu ti predložiš, kaži mi konkretno, ovo, ono. A ne mogu da ti kažem sad. Ajmo vetrenjače, ajmo ovo, ajmo, jel' jel? Jeste, sad helikopter. Nije to, ali... Ali šta? Jel koristiš te neke igračke? Nemam ništa, to ja mu kažem, ajde idemo da kupimo nešto, ovo ono. A on neće? Neće, kaže si normalno. A što? Da nas prepoznaju. Aha. Znaš, sramota. Naručite to, to možda stigne i na adresu. A može, neće. Mm-hmm. On mene, tako da kažem, poštuje, valjda i njega to sve sramota. A kad sam mu nalazila u telefonu... E, šta si mu nalazila u telefonu? To su bahanalije, sve i svašta. Šta si ja mu kažem, nalazila? A sad sa mnom to, sa mnom neće. Šta si mu našla u telefonu? Ma joj, šta nisam, ne pitaj. Reci mi nešto. Pa pola zadruge, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gole slike. Bože, je bilo to i snimaka? Molim? Strašno. Ćeš da nam kažeš od koga? Pa neću, ne, mislim, nikad ne bih. Ja sam, ono, kad sam bila poludela, rekao sad ću sve ovo, sve javno da okačim, sve, ali ne bih. I opet nisi? Nisam. Žao mi. Ja ih lepo nazove, ne kažem, slušaj, kao žena mi reci, šta si imala s njim? Ovo, ona rekao, ajde, sad pitam tebe ovako, neću mu ništa reći, oni mi sve ispriču i ja mu onda kažem, ne mogu da izdržim. I tako smo, znaš, i onda tako jedna, druga, treća. Ali ima danas toga? Nema, danas nema ni šifru na telefonu. Ali bilo neki golih fotografija u tvom telefonu? Ne, nema. Zaista nisam nikom slao. Vruće teme, Milice, i meni nije dobro sad. Nisam nikom slao gole slike i ne treba da se šalju gole slike. Jasno. Milice? Možda i jesam, jel? Kad izbaci neki. A, jes? Sad kad neki bivši izbaci kao, evo kako laže. Ne, mislim gole skroz ne. Uh-huh. A u donjem vešu i to? U donjem vešu, da. Slala si? Da, pa slajem. Uh-huh. Šta ćeš? A ono bez brusa i to, ne? Ne. Ne. Znači uvek je... Uvek je tako nešto. Jasno. Hvala. Milice, hvala ti što si bila večeras s mojim gostom emisije Pretres. I ja ti želim puno uspeha i da ostvariš sve želje koje nisi još ostvarila. Hvala. Hvala i tebi i čestitam me to na sve većoj gledanosti, na hvala tome ti što ste drugačiji, inovativni, moderni. Hvala ti originalni, jako vam je lepo ovdje, ovo je ludilo. I jeste, hvala ti na tome i hvala još jednom što si bila moj gost. Hvala. Poštovani gledoci, čuli ste drugu stranu priče Milice Kemes. Iskreno i istinito odgovorila je na sva pitanja. Čuli ste o golim fotografijama i perverznim snimcima iz Borinog telefona. Čačkat ćemo i to dalje da vidimo što se tu dešava. Neki ožiljci u životu se nikad neće obrisati i nikad neće moći da nestanu.
To je priča Milice Kemis. Ostanite na najbolju Hype televiziji. Pozdrav iz studija 2 Hype televizije. Do gledanja, doviđenja.